Zbor je u mesnoj zajednici Potočac održan posle dve godine jer je prošle godine odložen zbog eksplozije u vojnom skladištu, a zatim zbog republičkih izbora. Posle promene mesta održavanja zbora zbog velikog broja učesnika, predsjednik opštine je podsjetio na realizovane prioritete. Znači, asfaltirana jedna ulica, urađeni su kanali, bit će izgradnje igrališta. Znači, igrališta se gradi u svakom slučaju, za male sportove. Za budućnost, vi trebate da odlučite koje kanale, na koji način, gde u selu raditi. Vi trebate da odlučite koju ulicu sledeću projektovati i vi trebate da se dogovorite oko rešenja za fudbalsko igralište. Predstavnik seoske omladine pročitao je desetak prioriteta za naredni period, od asfaltiranja svih ulica preko izgradnje igrališta, digitalne telefonske centrale, čišćenja potoka, ambulante, do omladinskog kluba i mini parka za decu. Za igralište su moguće dva rešenja, objasnio je predsednik opštine. Dva moguće rešenja. Znači, nema više nego dva. Jedno je da pristane vlasnik te parcele pored igrališta, da to proda državi. To je jedno rešenje, a drugo rešenje da se kupi za nje na drugo mesto. Zašto Potočac nema stočnu vagu, glasilo je sledeće pitanje. Ovde neki pojedini se prave gazde, oni imaju vage, kažu da svi mi kupimo vage. Ja neću ti ljudi da imenišem, a to su mahom ljudi i ovde u ovaj seoski lokalni parlament, kako ja kažem ovde. Ja sam to da kažem, vaga mora da ima ovdje selo. Nije problem da se to obezbedi. Znači, samo neka mesna zajednica krene u zahtevanje. Zatim su žene optužene za lošu protivgradnu zaštitu. Protivgradni strelci. Oni vode žene gore kao radne, kao zamenike. Ona ne zna ni barljaču da drži dobro u kuhinju, a kamoli da one elemente tamo da puca i ono. E, tu leži zec. Muž je otišao na pijacu u Paraćin ili na svadbu, a žena ga menja gore. Ona i ne zna da je protivgradna stanica. Tražimo da izdvajamo za strelce naknadu dodatno. Znači, mi izdvajamo. Druga stvar koja je tražena od nas kao opštine i drugih opština je da ako neka stanica treba nešto da se popravi, da popravimo. Tražili smo samo jednu stanicu da popravimo, objekat kao da mi smo to popravili. Znači, samo jedna na teritoriju opštine Paraćin. Sve drugo nije u opštinskim rukama, nego državnim. Jedan učesnik javne rasprave pokrenuo je pitanje koje nema veze sa planiranjem budžeta, ali je veoma aktuelno i u drugim mesnim zajednicama. U našoj opštini najviše ima ljudi koji eksploatišu šljunak. I to šljunak iz reke. Pazite, ta reka je nama bogatstvo, a mi smo ovde ratarski kraj. Radi se o tome da milioni kubika izvezu bogate se na naš teret. Do skoro 6 metara je bio cev da polimo baštu, njivu. Nema više 6, samo 9 metara i dalje. Znači, oni rade šta hoće. Da li vi ste u mogućnosti preko ministarstva da se njima zabrani iskopavanje šljunka iz reke? Predsjednik opštine odgovorio da je za reke nadležna republika, a da su pomoravske opštine više puta bezuspešno zahtevale da im se omogući da kontrolišu rad republičkih vodoprivrednih inspektora na svojoj teritoriji. Ali opština ne može da iskontroliše koliko su izvadili. Prema tome, dakle, oni mogu da prijave ko zna šta je prijavio, tako što mi možda nagađamo. Ono što ja znam je da je vodovod jedne godine kupio više šljunka za ugradnju u kanalizaciju i tako dalje, nego što su ovi prijavili ukupno porez za izvađenje šljunaka. Znači, mi vidimo odmah da nešto nije u redu, ali kome da se žalimo? Problem je poznat i problem ćemo pokušati. Mi imamo inicijativu. Međutim, izgleda da je tu dosta jak taj lobi neki koji štiti interese ovih koji vade šljunak. Znači, koji je mnogo širi nego naša lokalna neka priča. Ovih dana treba da se reši pitanje direktora Direkcije za vode i direktora Srbija voda. Znači, to će ovih dana da bude rešeno, da li ostaju isti ili se neki ljudi menjaju. Kada to bude rešeno, dakle, kada se to stabilizuje politički u državi, dakle, mi ćemo ponovno da tražimo istu stvar. Usledilo je pitanje vezano za pse lutalice. U našem selu veliko rasulo sa pseta lutalice, gde su u polju, u selima, po sokacima, to je čudo. Da li opština ima ingerencije i ljude za hvatanje pasa, šintari, i ovi ostali. Ponujući za takve i slične komunalne probleme, meštane Potočca uputio na call centar, koji će primiti njihove zahteve i proslediti nadležnim službama.
zatim su prisutni glasali za sljedeću ulicu za koju treba napraviti projekat za asfaltiranje. Razumio sam da te tih 200 metara najvažnije da se reši kroz selo, tako? Ko je za to, molim da digne ruku, samo da... Svi? U vezi problema koji mesna zajednica ima sa bujičnim vodama, zamenik predsjednika opštine Bojan Veljković najavio je mogućnost prokopavanja novih kanala. Što se tiče ovih bujičnih voda, kanala, napravite nekakav zahtev preko savjeta mesne zajednice, preko odbornika, kako god hoćete, dođite u opštinu, podnesite inicijativu, znači potrošit ćemo još neke pare u Potorcu i uredit ćemo još 200, 300, 500 metara kanala. Mogu da vam kažem da nigde nismo uradili kao ovdje u Potorcu. Na zboru je bilo reči o radu seoske ambulante koji meštani nisu zadovoljni, a predsjednik opštine ih je uputio na zdravstveni centar kome ambulante pripadaju.